Ferdo. Da, izvolite. Spavaš na poslu, kako je to ponašanje? A ništa, vjerujte mi, nisam ja spavao, znate, nego samo malo sam drijemao, naime, radim već dva dana non stop kontinuitetu, tako da mi je malo maz. Jesi ti to žališ? Ne, žalim se, ali samo sam malo umoran, osim toga, evo, nema nikoga, pa... Pa, ja sam tu. Recite ovoga, što trebate, možda? Zabavljaj me. Molim. Mislim, zašto ne idete u svojoj kući? Ja hoću reći baš privatan život i... Privatni život je najveći neprijatelj uspješne karijere. Ja sam se odrekla privatnog života. A pa to je šteta, znate, mislim, tako prekrasna i uspješna dama, pa da nema svoj privatni život. Šteta. Možda ti postaneš moj privatni život. Dođi kasnije u moj ured. Beži, mole se, kaj ne vidiš da ima sekiru? Nego, reci ti meni, Kosana, jel ti ovako izlaziš sa svakim muškarcem ili sam ja iznimka? A pa ne, nikad do sada. Nego čim sam te vidjela, odmah sam znala da smo spojeni sudbinom. Jel, mi se tek upoznali, ti odmah na sudbini, a? A ne, ja vjerujem u sudbinu i u svoju intuiciju. Jeli, aj mi reci šta ti se najviše svidjelo na meni. Ajde, probaj pogodit. Pa ja mislim da si ti u meni prepoznala jednog iskusnog zmaja, a? Kada te gledam ovako muževnog, imam neodoljivu želju da nešto stavim u ruku. Ja, majke mi, to mi neodoljivo raste sekunde u sekunde. Sad sjedni. Sve za tebe, krotiteljice zvijeri. Šta će to? Čovječe, ko da zavodim Jacka Trbosijeka. Imam neodoljivu želju da te malo sredim. Ajde. Stani, jaštice, nećeš uspjeti. Šta je tebe, Međede, šta ti je? Pa kaj ne vidiš da te želi zaklati škarama? Žena je frizerka, bon, ej. Oprosti, molim te, zbog ovog hajvančeta. On samo gleda ove horror filmove, pa mu se sve pobrkalo, znaš. Oprosti. Van. Van Basten. Marko Van Basten. Ubit ću ga majke. Te sad, ak se ne varam, kobila može preskočiti i ide ko slovo FL. I, mislim, gleda, oprostite, ja stvarno ne vrem se snalazim se uopće u tim figurama. Ma daj, Ferdinande, svaki pravi muškarac obožava igrat šah. Ha, ste mi ga pop-up. Ja sam mislila da svaki pametni muškarac zapravo obožava nogomet. Nogomet je za luzere. U šahu se vidi pamet. A onda baš ja i nisam preveć pametan. Zašto si napisao u životopisu da obožavaš igrat šah? Pa to sam ja sam napisao. Pa to sam prepisao bez veze. Molim? Pa mislim, gledajte, baš sam ono sam umoran i ne brem misliti sad kak ide koja figura i to ovoga. Ali me čudi me to da s vama nikad niko ne spava. Mislim, hoću reći da vi nikad ne spavate, to sam te rekao. A štete gubiti vrijeme na spavanje, Ferdinande. Da. E sad, lufer, ako se ne varam, lufer cepa, samo smeta ovaj mali. Mogu ja svojega maknuti, ne znam. Dakle, cure, ovako više ne može. Slažem se, ovako više ne može. Kaj je sad bilo? Sanja nam glumi princezu na zrnu atoma. Mo? Princezu? Znaš što, draga moja, s obzirom na to što se u zadnje vrijeme događa, ja imam konjske živce. Da. Ovako, Branko, ja smo malo razgovarali, ne može to više da mi okolo kao nekakvi beskućnici tražimo smještaj za spavanje. Eto. Slažem se. Pa dobro, daj dopusti da mi barem ponekad uživamo u životu. Da, ti si, ljubav, ono što je meni super, a ja još nikad u životu nisam bila s blizancima. I to mi sve u životu isprobati, mislim, mlade smo još, ne? Da. A dobro, ja njih uopće zapravo ni ne razlikujem. Angie, a kaj ako oni nas mijenjaju isto tako? Mislim, a da mi uopće to ni ne znamo? Joj, to bi te jako pogodilo. Pa bi?
Ma cure, uopće nas ne zanimaju i ne želimo više nikada vidjeti te vaše blizance. Slažem se. Ne želimo ih vidjeti. Da, slušaj ih, Viki, ne znaš ko je ljubomorni. Pa čekaj, ma s vama se uopće ne da razgovarat. Slažem se. Pa dobro, hoćeš prestat ponavljat tu istu rečenicu cijelo vrijeme? Slažem se. O, sin, kaj se zgubil, se vratil, ha? E, dečki moj, bok, znate, niš me nemojte pitat, stari, umoran sam ko pas. Čekaj, kako si rekao da se zove ovaj hotel? A, posljednja šansa. Pa je li tu direktorica ova Zorica Pepić? A, samo mi nemoj reći da je ti poznaš. Pa na neki način, jes. Samo ti mogu reći jednu stvar, Fedor, čuvaj se. Ma da, pa samo igramo šah i niš drugo, šta? Kaj se reš, pa ti ne znaš igra šah. A dobro, ja evo šutim i igram, Jura, kaj sad ti ti bez... Nego, Ferdo, muška je popil. Ne, evo, komica, niš, hvala ti. Ma, nemoj, ne, piješ od kad ne radiš, ne zoveš, ronde, niš. Ma, dečki, znate, samo se vi dajte naručite, stari, nemam snage, umoran sam, veliti, ko pa sam umoran, samo vi popite neke od toga, Jura. Ej. Vidjel bi ja tebe da si na ovom mjestu. Pa ni moj grof uopće ni spava, ona njegova kosana ga šiša po cijele noći. No, šta je tebi? Kaj si ja nekaj krivo rekao? Ferdo, daj da ti neke... Ti boga pove zaspal ko hlada. Kud dakle, fakat je umoran. E, ljudi, ja idem, a vi pozdravite tu trnu ružicu kad se probudi. Ajde, bok, bok. Meni je jasan vaš problem, ali vi se njima morate suprotstaviti. Pa tko se može suprotstaviti kokošima? Tako je, uopće nas ne slušaju. Tako je, pa blizanci su im popili mozak. Blizanci, zanimljivo. E, a jesu jednojajčani ili dvojajčani? Evo vidi, ma dobro, Bela, molim te, kakve to sad ima veze? Pa nema, samo pitam. A tata? Tata, što, tebe ne zanima ovaj naš problem? Joj, ma zanima me dušo, Sanjice, kuješ, ali ja sad trenutno ne mogu, mislim, ni govoriti, ne mogu niš, ne vrem se micat, ne, ja sam mrtav čovjek. A fali vam kondicija, vidi se da niste dugo radili. Ma slušaj, mali, znaš ti, naradio sam se ja dosta už... Ma mislim, stvarno ne vrem to slušat više. On otkad radi, on je neupotrebljiv u svakom smislu. Bela, čuo sam te. Da, i što imaš reći u svoju obranu? Neću se uopće branit, kuž. E, dobro, u redu, vratimo se mi rađe Brankovom i mom problemu. Dobro, što da radimo? Dragi moji, morate biti strpljivi. Prije ili kasnije, oni će njima sigurno dosaditi. E, vidiš, neću biti strpljiva, hoću svoj mir. I ja hoću svoj mir. Ja sam čak razmišljao da se ja preselim kod vas. A, molim, a ja? Ja sam prvi rekao. Ma vidi ga, stvarno nisi fair, sad ćeš mi ti okrenut leđa. Tata, halo, čuješ ti ovo? Joj, čujem, Sanjica, čujem. Evo, budem ja porazgovaral s surama, kuž. Nema problema, samo se moram prvo se naspavam malo, kuž. Nema razloga, koma, sve u redu, najbolje u redu, kao i uvijek, evo ga, hodnik vrata, tišina, malo je mračnije nego inače. Joj, ljudi moji, još malo, još samo malo, ako živ stignem do stana, za uvijek se odričem horora. Ne, nemojte mene, prosim vas, nemojte mene, ja sam još premlad da umrem. Susjed, koma, to sam ja, smirite se. Pa zar me ne prepoznajete, vaš susjed? A susjed, dragi moj susjed, sad vidim da ste to vi. Ja, kak mi je drago, nemate pojma kak mi je drago. Pa i meni je drago da ste to vi, ali šuljate se tu kao neki lopov. Yeah. Imali ste sreće što nisam skočio na vas. Aha. Pa znate li vi koliko se svaki dan stanova obije u Zagrebu? Da. Imate prav, susjed, imate prav. Znate, ja sam skoro skočio na vas. Ima tu po hodniku puno sumnjivih tipova, da. Imali smo sreću. Da, imali smo. Jer jedine smo mi oprezni. Da, jesmo, doviđenje. Da, ja odlazim. Ajde, čuvajte se. Bog, čuvam se. Živjeli. Bog, susje Boži. Samo se ti opusti. Nemaš pojma šta te sve očekuje. Šta je to? Zar nismo prošli tu fazu? Ima tu još puno materijala za obradu. Tako je. Neku prsima, pa nisam ja meteroseksualac.
daš tu britvu, šta ti je? Ja. Ipak sam ja bio u pravu, grofe. Upavac, ko si ti? Da, ti je bolo. Pa kaj nisi rekao da ima britvu? Slušaj me, dok nabrojim do tri, ima da te nema. I ako ti još jednom ufatim da gledaš one horror filmove, glavu što otkine. Jesi me čuo? Čuo. Moku prosjeti. Ma znaš što? Došalji ti tog svog Hičkoka u Vrapče. Uvijek nas prekine kad nam je najbolje. A šta ću kad je hajvan? Oh, oprostite. Ferdo, imaš nekih problema? Nemam, ne. Da, ovo je moja prijateljica Kosana. Drago mi. Mislim da bi vama dobro došla nova frizura. Hvala lijepo, ali ja sam zadovoljan s ovom koju imam. Došao sam samo reći da ja idem doma. Već? Pa, moja smjena je upravo prošla. Ne, samo ja mogu reći kad je prošla smjena, ali dobro, danas sam dobre volje pa možeš ići. E, hvala lijepo. Zahvaljujem na vašoj dobroj volji. Pospano ste? Ne, Kosana. Oprostite, Kosana. Ispričavam se. Doviđenja. Bog, Ferdo, njega zaboravi, on je u mojim rukama. Ma nema, nisam ja to ni mislila, nego... Kako idu poslovi s hotelom? Odlično. Od kad priređujem ove, znaš, senzualne zabave za bogataše, lova samo curi. Mm-hmm. Čak sam zaposlila i neke nove djevojke. A što ima s tobom? Ja sam si našla jednog grofa. Ozbiljno? Da. Grofa? Pa gdje si njega iskopala? Ma mislim, nije pravi grof, nego njega ti samo zovu grof. Znaš kako je sladak. A, ček, pa znam ja njega. Ali dobro, šta ti radiš s njim? Pa on je gej. Nemoguće. Pa, ja sam spavala s njim. Ne, vjeruj mi. Jesi ti njemu nudila svoje besplatne frizerske usluge? Jesam, da. Mislim, zašto? Odvratno. Spavao je s tobom zbog besplatnog šišanja. Kužiš, to su ti današnji muškarci. Daj mi tu malo ovdje. Dobro, onda idem. Iako mi se ne ide u kino popodne. Jo, daj Sanja, kaj se žališ? Pa popodne puštaju najbolje filmove. Ja ostajem ovdje, nećete ni primijetiti da me nema. A ne. Ti ideš sa Sanjom van. Ajmo. Pa dajte se malo opustiti, budite sretni zbog mene i Viki. Ne, evo. Evo vam za kino i zabavite se, dogovoreno. Istina. Evo ti za kokice. Ajde sad, briši. Opa, to nije loše. Naravno da je loše. Sanja, ti si malo zaboravila neke stvari. Dok si se tu žnjarala s Andrejom, gdje smo ja i Enđe bile? Vani. Bravo, Viki, je. Branko nađe curu jednog dana napokon, isto će treba takvu uslugu, zar ne? Ne bih hvala. Hvala lijepo. Ja to... Znate kaj, ja sam sigurna da će to biti onda kad Branko više neće stanovati s nama. Branko, idemo, ne mogu ih više slušati. Evo, vidi pajac. Daj, ajde, brže malo. Možemo li gledati onaj film onom matematičaru, znaš? Onaj što računa. Doviđenja. Moram se riješiti Kosane. Volim ja ove samosvjesne žene, ali ona je potpuno aluđakinja čovječa. Grof, ali nemoj sad prekidat s njom. A previše tražiš od mene. A šta onda ak te i malo ošišam, mislim, osim toga besplatno je. Ovo ja još nisam radio. Ti tražiš da ja ostanem s tom ljuđakinjom samo zato što je ona prijateljica tvoje šefice. Pa niđe veze. Tako je još tome i ludam. Mislim, grof, gledaj, mislim, stari, ja te molim, nemoj me sad ostaviti na cjedilu, kužiš? Bar ono prvo vrijeme dok se ja ne dokažem, dok se ne ufuram i dok ne naučim igrati taj šah. Pa nauči taj šah. Pa lufer, ne znam kak ide. Oho, gdje ćeš ti, Ferdinande? Idem na posao, Anđelko. Na posao, pa to ja kažem svoje ženi kad... Ne, stvarno, idem, znaš, moram, idem na posao, da. Ti se zaposlio? Pa, ako velim da idem na posao, jel, onda sam se valjda zaposlio. Da. Ajde, neka onda, ti prijatelju čestitam. Hvala. Pa nemoj me gužga. A reci mi, di radiš? Na recepciji hotela. Na percepciji, kažeš? Veli, što je ono, od jutra do sutra spavanja? Da bar. Nego, slušaj me.
Meni je smjena završila, idemo ja i ti na pojednu ljudu. Ajme, ne, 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 nemoj me. Ne vrem sad, kuži, stvarno moram na posao, a tam moram biti rezan. Ne vrem sad cugati, ajde, stari, stari bok. A čekaj, čekaj. Ne, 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 ne. A šta, sad si se malo ozbiljio? Stavio tu kravatu i ne zaboravio na prijatelje. Ne mogu vjerovat koje smo mi glupače. Ja nisam glupača. Jesi, Viki, ko i ja. Slušaj, ni za živu glavu ne smiješ nikome ispričati što nam se dogodilo. A Sanji? Pa njoj pogotovo. Mislim, ovakvu blamažu nismo doživjeli nikad u životu. Pa oni su od nas htjeli lovu. Istina. Prokleti blizanci. Da, ono, mislim, ispale smo kod neke dvije očenice koje traže zabavu i još moraju platiti za to. Da. A se sjećaš njihovih odvratnih faca dok smo im dali po 50 kuna? Da, ono i to plaćanje unaprijed. E, ja ponavljam, ovo mora biti naša tajna. Okej, okay, tajna. A kaj je tajma ono? E, halo, Bela, reci, spavaš? A ne, a ništa, evo, samo sam ti htio reći da sam ja završio sad s poslom, tak da dolazim. Da, čekaj me. E, e, da. Ajde, ajde, ajde. Evo, ja sam, baš sam, Beli sam telefonirao da sam završio s poslom, tako da... Da. Nisi ti još gotov, Ferdinande. A, oprostite, kak nisam gotov? Evo, baš sam sad Beli rekao da me čeka i da ja dolazim. Ne brini se, za nju zaspaće. Znate šta, nemoj, evo, milost, molim vas, samo da ne igramo šah. Evo, ja rušim kraljicu. Može. Moramo se malo opustiti. Mislim, ja jesam opušten, ja sam, ali sam umoran, jo. Jel ti to mene odbijaš? Nećeš posao, ha? Tako mi zahvaljuješ za šansu koju sam ti pružila. Pa znaš ti kak je danas teško dobiti posao, Ferdo? Ma znam ja, gospođo, znam. Mislim, ja sam vama zahvala na toj prilici koju ste mi ukazali i povjerenju i slično. Da, da, ali da. Ovoga... Mislim, evo, popijemo piće, jel' tako? I onda ja giljam. To je već bolje razmišljanje. Bravo, to mi se već više sviđa. Živjeli, živjeli. Ko se na dušo umoran sam, znaš? Meni se ne spava. Znaš, ja radim i... Pa šta? Pa radim i ja. Pa nemoj se uvrijeti, ali moj posao je puno teži. Ti samo šišaš. Na što? Ako hoćeš prekinuti sa mnom, najbolje da mi to odmah kažeš. I nemoj mi lagati da si loše raspoložen ili da je utakmica na televiziji. Pa kad smo već kod toga, znaš, ti si divna cura i ti ćeš sigurno naći nekog ko će te razumjeti, čovječ. Ja ću se ubiti. Ma ne, ubi me ti, ubi me ti. Evo, ja ne želim više živjeti. Ja ću sve učiniti samo da budem sa tobom. Ja ću sve učiniti samo da budem sa tobom. Evo, da ti dokažem koliko te volim. Pogledaj što ću učiniti za tebe. Što ti je, šta? Nemoj toba, ne! Ma, samo malo, evo. Jesi živ, grofe! Ja ću se ubiti, majke. Ne, ja ću se ubiti. Oma, čovječe. Halo. Ferdo, pa dobro, gdje si ti? Još si na poslu, pa da, jel nisi trebao već krenuti? Šta, došlo vam je 100 Japanaca. Pa dobro, zašto si ti meni onda rekao da te čekam? Nisi znao. Ma, gle, Ferdo, baš me briga. Što se mene tiče, možeš odmah produžiti i ostati u prvoj smjeni. Jesam ti ispeglala košulju? Ma daj, Ferdo! Stvar. Ma nek ti je pegla neko drugi, pa nisam ja tvoja sluškinja. Vi, Bela, gledaj, Zlatno, nisam, molim. Sad mi prekinula. O Bože, problemi, ha? A, mislim, Bela se ljuti na mene, ono, ne. Da, rekla sam ti da posao i karijera ne ide skupo, Ferdinanda. Gdje smo mi stali? A, stali smo situaciju, mislim... Gledajte, gospođo, znate šta, mislim, ja uopće više ne raspoznajem figure i vidim ih malo milijon. Umoran sam, ne znam, mislim, pijan sam, ono, i ovoga... Ojo. Mislim, ovoga... Pa ne možeš takav doma, slatkiću, mučkiću, to je istina, to je istina. Di je kockica?
Ja neću uopće moći zaspat koliko sam ljuta. Šta? Ko? Gdje? Ko te naljutio? A blago tebi. Kaj sam dobila neko blago? Jesi, Zlato, to je blago je tvoj mozak. Ljubi. Evo, nadam se da smo dovoljno dugo ostali. Bili smo na dva filma. Povratak nevidljivog čovjeka i nevidljivi čovjek uzvraća udarac. I popili smo dvije cuge. Ti sad pazi kad ćeš govorit. I kako je bilo večeras? Odlično. Predivno. Muljaju. Slažem se. Ali nažalost više se nećemo viđati. Da. Kako to? Sele se. Na Aljasku. Ovdje mi je vruće. Slažem se. E, Bog Belice. Zlato, gle, mislim, gle, sve ću ti ja objasniti. Ne moraš. Sigurno ste sinoć imali invaziju Japanaca. Kakvih Japanaca? E, Ferda, imaš točno 2,5 minute da mi nađeš neko normalno objašnjenje za to zašto sinoć nisi došao kući. Vrijeme sad! Radio sam, kužiš, ova Zorica me je zadržala. Zorica, jeli? Prije je bila gospođa direktorica, sad je već Zorica. Postali ste tako bliski. Pa Bela, daj, mislim, znaš šta, pa mislim, ona je luda žena. Onda ju pošaljim meni. Pa mislim, ona je luda i usamljena. Da, ja sam sinoć bila i luda i usamljena i zabrinuta. Ne, ti si stvarno bezobrazan. Pa daj, nemoj se ljutiti. Već sam ljuta, idem na posao. A pusa? Pa sigurno si ju dobio od Zorice. E, Bog, ljudi, trebam hitno jedan savjet. Pucaj. Šta da radim sa ludom ženom? Oženim. Ma ne, lijepo ženi objasni da ne želiš više biti s njom. Ali ne pomaže. Pa pobjegni od nje. Kako ću pobjeći kad je ona u mom stanu? Pa odseli se, budi luđi od nje. Bravo, bravo, otvorio si mi oči. Svaka ti dala. Pa nema na čemu. Vidimo se, Bog. Bog, te vidjenja. Znači, ipak ću oženiti. Gdje je kuma? Nemam pojma. A grof? Ni to ne znam. Pa ko si ti? Grofova cura. Pa zaki plačeš? Pa vidiš, grof je bio jako bezobrazan prema meni. Ja sam njega samo htjela urediti. Ja sam htjela da on bude lijep. A jer bi ti htio da ja tebe malo uredim, ha? Samo malo. Samo da ti malo skratim kosu, da te malo štupnem, ha? Ne, ne, ne. Ne, samo malo, nemoj se bojati, ja sam frizerka. Šta ti je vaš? Šta ti je vaš? Hvala, grofe. Što je normalno? Pa ćeš iša djecu bez veze, bo. Šta ti? Dajem otkaz. Molim? Dajem otkaz. Nisam dobro čula. Dajem otkaz. Ferdinande, meni nitko ne daje otkaz. Ja dajem otkaz. Dobro, onda molim, onda mi dajte vi otkaz. Ne, ne želim. Gledajte, mislim, ja više ni trenutka ne mogu tu izdržati. Molim lijepo, mislim, ja skroz više nisam ni normalan, niti ništa. Evo, moja Bela se non stop ljuti na mene, mislim, ja sam lud. Nije dovoljno, Ferdinande. Molim, je li sad dovoljno? Ferdinande, daj sjedni, popit ćemo piće za živce i zaboravit da se sve ovo dogodilo. Nemojte me, molim vas, dirat, nemojte me dirat. Velim, ja ni trenutka više ovdje ne želim ostati. Osim toga, evo, moja Bela je psihijatrica, ona vam radim, drage volje, će pomoći vama. Vi niste normalni, molim, niste normalni. Čekaj malo ti nezahvalna budaletino. Ja sam te primila na posao o kojem nemaš pojma, trudila se oko tebe. Htjela da nešto naučiš, a ti mi tak vraćaš. Svinjo jedna bezobrazna. Mrš van! Sram te bilo! Ja psihijatru, ja! I da znaš, plaću nećeš dobiti. Mrš van da te moje oči više ne vide. Van! Bar taj K-15 da mi ispati. Mrš! Sad je stvarno dosta. Ajde, kupi svoje stvari i odlazi, ti si bolesna u glavu, čovječ. Ja bolesna, a misliš ti da ja ne znam tvoju tajnu, ha? Kakvu tajnu? Šta si kopala po mojim papirima? Ne, ja znam da si ti gej. Šta sam ja? Gej, da. I neugodno ti je i sram te zbog toga.
Aj, briši da te ne vidim više, ajde. Molim? Grofe, Bubalo, nas dvoje još nismo završili. Točno, mm-hmm. Točno. Ostala je još jedna stvar koju nisam napravio. A to je? A to je da se poljubimo jednom za kraj. Ajoj. Dečki, kak sam ja sretan, ne vjerujem to opisati. Koja to sloboda, koja komocija. Kad se sjetim, kuž, da više nema one direktorice u mom životu, ma mislim, ja bi zapjevalo sreće. Znaš kaj, i svaka ti čast kaj si dal otkaz, svaka ti čast. Da, hvala Jura, hvala. Pa znaš, moje Beli se to baš ne sviđa. Mate. Mislim, ako se nije tiče, kaj god da napravim, nije dobro. Znam, gledaj, Bela mu se smirila, ali meni je drago za tebe da si ti sad meri opet sulovana. Hvala ti, Jurica, hvala.